Desvači, kako ste mi dobri boba? Ha, kao što je po nastavu klipa, radimo stan tur. Pisalo mi je dosta vas da odradim to, preselio sam se, ko ne zna, teo se kažem ko zna zna, ko ne zna ništa, ali to ne postoji, ne znam šta pričam. Znači, ko zna zna, a ko ne zna, evo sad zna, preselio sam se, otišao sam samo stan ispod mojih, če moji žive isto iznad i dalje, u velikom stanu, a ja sam prešao i manju koju smo živjeli pre na 10-15 godina, eto tako da neki kratak uvod što se tiče toga, kod njih jedem, treba mi, ne znam, da uključim mašinu, nešto, treba mi prašak, treba mi ovo, treba mi sudove, sve kod njih završim, jedan kod njih, živim sam, nikad jače, kombinacija, perfect. Perfect. Tako da, hajde da počnem i odmah kuhinju, dnevnu sobu ćemo ostaviti za posle. Idemo prvo odmah, vidite se ulaza, idemo u tu radnu sobu ili ti imam gaming room, gdje je sve. Tako da, ovdje sam sve prebacio, izvolite, izvolite kamerom, slobodno uđi, izvolite, izvolite. Evo ovdje imamo sve, ovo će biti neki kadar koji inače gledate u novim klipovima, znači da ovdje snima kamera, tri monitora, na to ono izdrkavanje, može mi se, pišem po sirotinji, najjačat, kad sam ja bio taj lik, šta se gubi mi ja, istripao sam baku prasita. To mi je tu nekad tu gaming lagana, lagani gaming room, znate, vidite ovog zeku peku bi menjao, možda bi ga i palicom razlupao koliko me nervira. A se trudim da ga ne gledam, ovu njegovu glupavu glavu, belu, mnogo me nervira. Pre 15. godina su mi ovdje živjeli, ovdje tipa živjela sestra, bila sestrina soba. Soba pored koju ću sad pokazati je bila moja burazerova soba. I ovo su ostale tako te neke stvari, evo poput ovoga, gdje se mi merili, razumete, iz godinu, evo sa 6 godina, sa 7 godina, pa ne znam koliko je Đole imao moj burazer, pa Mima. Razumete, i onda su svi, i onda sam mojima rekao, mogu ovo da prekrčim ono kao malo ono, čemu ono, slom, kao nemoj. Pade kamerman na lazy bag, snimi. Snimi. Moji su rekli, nemoj to krećiš, znači nam ono, će nam ostaje neke sentimentalne vreme. Sam rekao, dobro, okej, neću krećiti. Tako da bi izbacio masu ode stvari, pogledaj to. Šipka, samo bura za dižem bench sa Bobijem. De zavesa, razumeš, treba se ubaciti dosta stvari. Tako da tu je Silver Play Button, tu slike Tony Montane, ovdje neka oprema. Frižider, a u njemu? Učeš, imamo na slavu. Logično ništa, logično, nemam u pravom frižideru ništa. Došao mi kamerman kao, brat, imaš sok. Ja rekao, sorry bro. Nemam, imam vodu. I to ne ono flaša, nego sa česme. Raspadam se kao domaćin, potrujit ću se majke mi, ićemo poslije na šanki na sve to. Ovdje neke cipele, neke gluposti. Ovdje su moje patike. Okej, idemo, kako se zove patike tur? Nije, nego kako se ono zove moja kolekcija? Znaš ono što su radili ono 2017? Moja kolekcija patika, sve imam Air Force, samo su različiti modeli, može mi se, jer može mi se. Eto, toliko jedna pokažem, gore imam još par modela koje nisam i dalje spustio, tako da to je nebitno. Nadam se da uživate u daily, zapratite me na Instagramu, Sharke, 3 donje crte, presimo 100.000 followersa na Instagramu, ti mater u pičku. Idemo ka 200.000 na YouTube-u, na nekih 170 nešto hiljada smo od pre nego sad nego što sam krenuo daily. Pošto mi ja sve ovo napred snijam, spremam daily, bit će havarija. Idemo dalje, idemo u WC. WC ono lagana čuprica, onda imam neku periku za neki klip, ništa neću pričati, ne sad nam otkrivam. Bili su mi drugari, rekli su mi ti ovo poprilično držiš uredno. Ja se trudim da održavam. Evo ovdje imamo lagani Đakuzijanović. Malo će brat ući, razumet, znaš ono, malo kadica ovo ono. Či idemo tu lagani bojler, kad nemam naravno vodu u bojleru, kad zaboravim pre spavanja da uključim bojler, odem kod mojih i sluširam se, logično, može mi se, jebe mi se, razumete. Evo, mogu bi sad da uključim bojler, nisam uključio nelju dana. Ništa, to je to, ono, tu imamo neke peškire, veš mašina koju sam dva put uključio za mjeseci i po dana življenja. Može mi se, razumete, moj mi opero gore. E, ovo je soba gdje spavam, ovdje imamo jedan onako kao bračni krevet, ali ovo je neki krevet na rasklapanje, ništa mi nije jasno. Super mi je, iskreno preudoban je, teo sam da ga menjam, meću ga vratno u jednom truku da uzem bračni krevet. Moji su mi rekli, nemoj dati pare na ovaj stan, putuj, preselit ćeš se negdje dalje za pola godine, godinu i upravo su. Nešto se kupilo Calvin Klein, itd. Off-white, neki Dux. Nema šta, tu mi je malo haos, tu, znaš ono, legnem, spam, sve roknem tamo, razumiješ, ugu i šutiram. E, pogledajte ovog mog brata, pogledaj, to je moj burazerova soba. Ja vas posjećam na onog baticu, ona produkcijska kuća koja radi filme, pa znaš ovog lika što sedem na mjeseci pec? E, to je taj batica, ja ga svako večer viđem. Čijemu sad, palicom bi ga katapultirao, razumijete? Znači, to je, e, sad bi ja stavio tu neku fensiju lepu, naš, malo bi naš, izbacio ovu komodu, dodao bi nešto, ali ima još da se radi. Sad je realno mnogo lepo, nekom drvenom fazonu, tek ćete još da vidite, ali bi ja dosta stvari menio. Ljudi, tehnika.rs ima najbolju opremu, preko njih sam uzeo skoro 90% stvari, sve imaju jeftinije, znači sve moguće komponente, miševe, tastature, grafičke karte, RAM memorije, monitore, podloge za miš, šta god vam treba. Na Instagramu stranica tehnika.rs, obavezno ih zapratite, pogledajte šta se imaju, znači ako je miš, recimo lupan sad košta u radnji 200 evra, kod njih možete ga naći za 120, 130, 140 evra. Znači uštedite, ne budite glupi, imate garanciju, sve novo, neotpakovano, znači novo, tako da idite i nađite Instagram stranicu tehnika.rs, obavezno. I recite da su došli preko mene. To je bilo to, idemo dalje da vidimo što još ima novo na gajbi. Kad mi dođu Jurice, lagano bacimo jedno svetlo ovdje, da tako kažemo. I onda znate ono, naš malo kao čao.
A dobro, šta je seren, tjera, koja je girica, ono, evo, imate ovdje portal, priča za mene i Panjkovića da smo pederi, da smo godini po danu u vezi, tjera, koja je girica, šta Kenja mi jater, girice. Znači, ja i ribe, buras pederčina neopevana. Trpam se u bulju s mojim bratom frizerom. Šta ćeš, brate, život je surov i kratak. Ovo je kuhinja, ovdje imamo lagani šan, kao bar, razumeš, kao čao, čao, može jedan koktel Mai Tai. Ko je Mai Tai, druže, ja nemam kiselo u kući, sipam čoveku, kameramanu, vodu sa česme, koji Mai Tai, od čega da ti smiksuje Mai Tai, sve ti jebem. Ništa, ovdje imamo laganu kuhinju, malo je haos. Inače, svako ko je slavio 19. decembra, Svetog Nikolu, sretna mu slava, meni je bila slava. Danas je 20. dan posle Svetog Nikole i dalje o haosu, morao sam ima da pomognem. Evo, pogledajte. Posle je slava i moji su pekli losos. I to imamo lagani losos. Nije, ne znam li ovo pečen. Da, ovo ispečen losos, ja mislim. Dolaze nam još gosti, haos je. Ja sad snimam klip šta radi mora sa Roka Daily. Malo neopranih sudova, nemojte da me smarate. Ovo nije moje ovo za slavu. Ovo je sveki kupus kuvao nešto. Ne znam što moji kiselili kupus, ne znam što radili majke mi. Ono, kup, uu, as di smrr. Mislim, volim kupus, ali baš ga zalomio sad. A, idemo dalje, ovdje su ikone. Mozi Bože da sve bude super. Samo dobro, ovo je neka ostava, ovdje nećemo ni dolaziti. Znači, mislim, uđi. Samo flash, date flashbangove, samo uđi. Aj, prođi. Tako sam mislio. Tako sam mislio. Ovdje TV lagani. Ja bih samo bacio malo veći TV. Imam veliku sofu, baš veliku. Dve još dodatne ove fotelje bele. Jako lep zid u nekom fazonu kao neka knjiga. Znaš, kao neki pisani tekst. Znaš, kao neka forica, čisto ono radi reda. Tako da lep je stano, nekom drvenom fazonu je. Evo vidiš, meni sad blej off i oka, ja bih sad kič mu iskrivio. Znaš, ja moram to da, moram da ga sve razumeš, a me to sad nervira. Ovdje se je pratilo svjetsko prvenstvo. Šta vam kažem onako, to je otprilike to, evo, ja sam se sad potrudio da sve sredim, pogledaj radijator. I dalje se suše neke stvari, nisam ih vidio, izvinite. Evo da imamo neki tekst, spremam novu predstavu, igram sa Bikovićem, Jugoslovensko dramsko pozorište, 12. april sljedeće godine, vidimo se. Tako da, Biković i ja, dve samo glavne uloge i to je cijela predstava. Neka drama, vidjet ćete, super smo odradili Biko i ja, bio mi juče Gajbi. Tako da, generalno sve u kući nam je Vox, veliki pozdrav za Vox. Ljudi, šta god sam imao od Voxa, ceo život, od miksera, fena, preko tostera i televizora, sve radilo do perfekcije, masu stvari koje ja koristim i oni frižider, sve Vox. Velika pohvala za Vox, eto tako, čisto nam reklamu, su majke mi ono, grme, stvarno grme. Nisam pokazao terasu i upaljeno mi je svetlo, zašto? Ko mi je upalio svetlo, zanima me? Ja nisam, to sam siguran, ali ne znam, neko upalio. Evo, davde smo ušli iz dnevne sobe, ovo je iz spavaće sobe, da suđe, evo, to je iz one spavaće sobe. Imamo tu lagano dvorištance, s druge strane ulica. Tako da tu ne bi puno da dužim, možemo unutra, pređemo, završimo klip. To je bilo to, ljudi, što ja vam rekao još. Inače, gabal kao zmija, bato, 35 metara, ono, 1000x zmija, razumete? Znaš ono što baka kocka. Tamo iza, kao puš se sve uvrtelo, jel mi treba možda 3 metra, ja uzo 15 metara kabla, kao da na zgradu penjem internet, ali ne veze. Tako da to je bilo to, ne bi još puno da dužim. Vidili ste ceo stan, hvala što me podržavate, idemo na tih 200.000 subova. Nadam se da vam ne smeta što su inače klipovi sponzorisani iz razloga što je to živim sam, moram se izdržavam. Žuta mi monetizacija, ali jebem svima mater i boli me ceo kurac, jebem ti tiktoker u pičku. I znate, onda mi lupe žutu monetizaciju, ja nemam pare. I onda se ja javi sponsor, ono je bacio, ti imaš 200k pregleda na 150.000 subova. Evo ti buras, ti si doktor, ono, i moja braća podržavaju, tako da hvala vam puno. Ali zapratite me obavezno na Instagramu, Sharke3, lupite subscribe, idemo na 200.000, lupite like. Naslijemo taj daily, ne znam više ni sam, ono, snimio sam 6-7 klipova napred, u haosu sam, ali sve za vas. Ljubio Sharke, mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Ćao.